Pozdrav svima, vežbamo mozak, testiramo našu inteligenciju. Dat nam je ovaj oblik, potrebno je da nađemo kom od ovih ponuđenih oblika on odgovara. Imate oblike pod A, B, C, D i E. Probajte da nađete koji oblik je pravi i napišite u komentarima. Također u opisu ovog videa imate rešenje ovog zadatka. Vidimo se sa novim testovima inteligencije uskoro. Pozdrav svima.